Prvi koji se zatrpa ovu rupu ovde. Samo još jedno pitanje, da li je dozvoljeno bušiti savski nasip? Sad ćemo, evo vraćam lopatu. Evo, dobar dan svima, dobar dan, dobri ljudi, evo još jednom. Jesmo sad, imamo kvorum, što bi rekli. Muziku, rekao, ne znam šta je sledeće. Ajde, pređemo na dobro, stvar. Ajmo da pređemo na stvar, evo, ja ću minut, ako dozvolite, pa evo, mi smo svi tu, slušamo, šta god imate da kažete, odgovorit ćemo sve što znamo. U svakom slučaju, očigledno da je neko vas loše informisao. Stvarno. Tako je. Ili niste dobro pratili, ili vas je neko loše informisao, ali bušenje, rušenje nasipa, apsolutno, niti je bilo ideja, niti ćemo da radimo. Tako da... Jer bila je ideja, o čemu pričate, gospodine Stojčić, opet vaša demagogija. Da bušite nasip, bilo je. Bušite, ne bušite nasip. Ne. Bušite, ne bušite nasip. Čekajte ovako. Bušite, ne bušite. Ne, samo trenutno. Znači, ne. Ubre! Popnemo se sad na nasip. Samo trenutak. Popnemo se na nasip. I ispod te tačke gde stojimo 120 cm je nasip. Samo trenutak. Nemojte, čekajte. U Beogradu, u Bulevaru Revolucije. Dajte prvo, ima tri zahteva. Tri zahteva. Čekajte. Tri, evo sad. Tri zahteva. Da se sve vrati u prvobitno stanje. Znači sve u prvobitno stanje. Da se zaustave radovi, da se nađe alternativno rešenje i da se uključu ovi ljudi u to kako će da izgleda ovo ovde. Tri najobičnije stvari. Ajmo ovako. Tri najobičnija zahteva. Dobro, znači... Kako ćete kopati nas, nasip, objasnite... Evo, pa ne dozvoljavajte mi da kažem, pa sad čekajte, ako... Gospodine, stojite, samo jedan sekund. Evo, slušam. Ajte vi lepo, od tamo odakle ste došli, vratite se, od ovoga neće biti ništa. Dobro. Ovi ljudi su vam garancija, nemojte se igrati s narodom više, nemojte dirati savski nasip, idite tamo gde vam je mesto i ko vas je poslao ovde, ne znam, ovaj nasip će ostati kakav je i bio. Da vam kažemo, s voljom naroda. Moja uloga u gradu je glavni urbanist. Politička odluka je da se sredi savski nasip. Kad kažem da se sredi... Ovo je vaši politički odluka, samo se... Ovo je politički odluka, kao samo malo, jeli? Sređujete ga za 30 plavova, sve ovo radite. Tako je. Umesto dva... Ne, sređujemo ga za 30 plavova. Sređujemo ga za stanovnike Beograda i Novog Beograda. 100.000 ljudi stanuje na Novom Beogradu. Evo čovjek je podneo sve ovo. Ne obmanjujte ljude. Le, pravili ste leti plakate da će Novi Beograd biti poplavljen. To nije normalno. Neće biti poplavljen. Hoće da ruši savski nasip. To lažete ljude, bre. Ima da lažete ljude, bre. Ima lažete. Naravno da imamo dozvolu. Naravno da imamo projekat. Ajde, pokažite dozvolu. Gde je dozvola? Evo je dozvola. Čekajte samo trenutak. Dajte da je slikam. Branislave, Branislav Tomi za naš kej. Evo vam dozvola. Dobro. Evo vam dozvola. Slikajte kako ćete dozvola. Dozvolu. Nemate ništa. Tri zahteva. Nemate bre ništa. Ljudi, tri zahteva. Samo polako. Tri zahteva imaju ovde. Da se vrati u prvobitno stanje pod jedan. Pod dva, da se zaustave radovi. I pod... Sačekajte da kažem. Pod jedan, da se sve vrati u prvobitno stanje. Pod dva, da se zaustave svi radovi u ovom trenutku. Da se nađe alternativno rješenje za ove, za instalacije. I po četiri, vrlo važno, da se ovi ljudi uključe u planiranje kako će izgledati savski nasip.